i mi se u šestom razredu bavimo nekim problemima iz lokalne zajednice. Između ostalog imamo obilazak televizije, pa smo mi hteli da vidimo kako vi i šta ovde radite. Imali su i oni nešto da vide, Nova i ja, tako da sam baš zadovoljna. Prvi put smo došli u obilazak i lepo nam je bilo, lepo ste nas primili, objasnili, tako da mislim da se nekim ovde dopao rad na televiziji. Nisam zamišljala ovako televiziju, mislila sam da je puno jednostavnije, ali je veoma komplikovano i razmišljam, možda ću da postanem novinar.